Poštovani gledalci, evo, dakle, vidjeli ste u prethodnom delu emisije, uskoro ćete vidjeti ono što smo najavili, a to su milioni hektara traktori od po 425 konja i priča iz Ukrajine, ali pre toga ono što je sada aktuelno i što je važno, a to je da li će biti svega. Chemical Agro Sava je najveća kompanija ili jedna od najvećih, u prve dve sigurno, koja se bavi proizvodnjom pesticida, semena u Srbiji i bez toga, bez onoga što oni rade, pa i nema poljoprivredne proizvodnje, možemo svi da stavimo ključ u bravu i da oremo volovima i otprilike da ponovno od gladi. Dakle, recite nam, gospodine Reljin, vi ste jedan od ljudi koji upravljaju Chemical Agro Savom. Šta se dešava u vanrednom stanju? Da li su stvari ometene? Jer i vi zavisite od supstancija aktivnih koje se uvoze, vi zavisite od rastvarača, zavisite od energenata, zavisite od hiljadu drugih stvari koje se tiču granica. Kako stoje stvari? Da, tako je. Upravo iz tog razloga, kako ste i rekli, AgroSava je jedna od najvećih firmi na tržištu i ono što je dobro kad je tako velika firma mora da planira na vreme. Mi neke stvari planiramo čak i godinu dana unapred i iz tog razloga 1. januara smo mi već snabdeveni svim stvarima koje su potrebne da bi se sezona... Svim hemikalijama? Apsolutno, sve hemikalije. Što se tiče proizvodnje, već je najveći deo u tom trenutku završen kad su pesticidi u pitanju. Semena su u tom trenutku na pakovanju, folijarna hraniva takođe, tako da u ovom trenutku mi imamo apsolutno sve što je potrebno da bi se proizvodnja odvijala nesmetano. A da li može roba normalno se kreće po Srbiji, pošto vidimo postoji policijski čas, znači vi ne možete sada šaljete, ili možete, ne znamo kako to ide, šaljete šlepere, šaljete kamione posle 8 sati da razvoze tu robu. Kako ste to organizovali? Organizovali smo tako da se to radi u trenucima kada je dozvoljeno i naravno u kontaktu smo sa svim resornim ministarstvima, sa svim preporukama koje je Vlada Republike Srbije donela, sve to poštujemo i gledamo da u toku... Gospodine Relje, znači nema potrebe za paničnom kupovinom pesticida sada? Apsolutno nema potrebe. Niti semena, kukuruza i tako dalje. Mada ali postoji naravno potreba za redovnom, pošto vidimo ljudi već su krenuli u posao, rade i ostalo, znači sve ide redovno, mogu da kupuju. Sve ide redovno i ljudi treba tako i da se ponašaju. To je naša u stvari poruka svima u ovom trenutku. Ono što jedino može da razlikuje, ja ne znam da li su drugi snabdeveni, ali za AgroSavu mogu da kažem da u ovom trenutku imamo sve što je planirano. Sjajno, i da je sve dostupno poljoprivrednicima. Sve je dostupno poljoprivrednicima. Nadamo se da nije došlo neke korekcije cijene na gore ili tako sve ostalo isto. Sve je ostalo u onom paketu kako je planirano i vanredne okolnosti gledamo da ne utiču na bilo kakvo snabdevanje. Cene iste, snabdevanje isto, ništa se nije sve promenilo. Osim toga što vodimo računa da smo društveno odgovorni, da se ponašamo u skladu sa onim kako je vlada donela da se treba ponašati u ovom trenutku. Da. Pa evo mi se zahvaljujemo gospodine Reljin i ovo će se završiti, naravno, neko treba tu pšenicu da skida posle kukuruz i da se i da žanji, da će ode sve nizbrdo, kao što je rekao gospodin Nedimović, ako poljoprivrednici ne poseju, a to je prosto drago mi je da su svi toga svesni u ovom momentu važnosti poljoprivrede, pre svega svi u Srbiji, ali i važnosti vas od kojih poljoprivreda zavisi, jer bez vas u zalud ne bismo mogli da prehranimo ni sebe. Tako da, eto, čuli ste sve tu redu, a sad kad smo kod poljoprivrede, ne znamo kakva je snabdevenost u Ukrajini, ali verujemo da je dobra. Mi smo bili baš pred izbijanje ove krize i snimili tamo sjajne proizvođače, kako stoje njihovo selo, kako rade, šta rade, evo priča o tome. Ukrajina. Prošle nedelje emitovani prilog je izazvao veliku pažnju naših poljoprivrednika, a i kako da ne bi, šta zvuči